Slađi, jel sve spremno večeras za žurku? Kako se osjeća? Pa ne znam ja da li je spremno. Ja se nadam da jeste. Da li si ti spremna da se dobro provedeš? Ja sam rođena spremna, da. Jesam, jesam. Hteli smo doći malo ranije, ali smo onda shvatili da će svi da kasne, pa da ne budem glupača koja uvek prva dođe. Onda i mi malo da zakasnimo. Kasniš inače? Ne, ne. Redko kad. U stvari, malo sam se u posljednje vreme opustila, pošto znam da mora da me čekaju. Ali trudim se, šalu na stranu, trudim se da, pogotovo kad su neke ozbiljnije stvari u pitanju, što se tiče nastupa, stvarno nikada sekunde jedne, jer to ne bi imalo smisla, jel te? Ali stvarno se trudim da ima ljudi oko mene koji ceo život kasni, ceo život ih čekam, ali ih volim i onda im oprostim. A šta ćeš poželeti Tijani za rođendan? Pa već sam je poželala, pa ništa, da mlada je da tu svoju mladost živi onako kako treba, da diše punim plućima, da je zdrava, nasmijana, srećna, uvek zaljubljena, raspoložena, da nam i dalje snima neke lepe pesme i da uživa u životu. A šta ćeš mi pokloniti večeras? Kod Zoki je poklon. Da, a da, pa dobro, ali šta? A kako biraš poklone za prijatelje, saradnike? Pa kažu svi da nikad ne omašim. Zato što ljude koje volim učim i slušam i volim da kupujem nešto što je korisno, ako to već nije, onda da to bude novac, ali kada su deca u pitanju, stvarno nikad ništa nisam omašila, nekako se razumem i u te brojeve i to mi nekako ide. A za odrasle, pa ne znam, za ženu nikad greška nije neki parfem, ako već nekog poznajete dobro pa znate šta voli, a ako ga ne poznajete onda tu ne volim da eksperimentišem. Ali neka parica u kovertu je uvek dobro došla i mislim svima. A kakve ti poklone voliš da dobiješ? Upravo to. Šalim se. Pa ljudi koji me znaju uglavnom mi kupuju tako što me okrenu telefonom i kažu šta ti treba. Da, moja kuma kaže da sam dosadna, da svake godine isto tražim i kažem kupite mi samo gaće i neke pidžame, to svima treba. Opet znaju da volim 2-3 parfema, to je ono neki maksimum, nešto nisam rada da nešto eksperimentišem. I ima i onih kojima otmem pare, znaš, u fazonu kupio si mi torbu, uzet ću ti od plate, to pričamo šarano, da. Da, uvek tako kupujem poklon, i za novu godinu, i za 8. mart, i za rođendan, sam ga okrenem i kažem, odbit ću ti od plate, kupila sam sebi torbu. Da li se sećaš svog 25. rođendana i kako je izgledao? Ne, ne sećam se, davno to beše, nemam pojma. I to je baš davno bilo, da. Ne znam i da li sam... Da. Pa ja pamtim svoj 25. ove godine će biti 25. od moje... Juj, to sam pitala šta mi je ovo. Ove godine je punih 25 godina moje profesionalne karijere. Tako da za mene, eto, taj 25. će da pamtim. A onaj pravi, nemam pojma, davno beše baš, obzirom da imam 45, 25. Pa pamtiš neki svoj rođendan onako da ti je bio baš? Svaki mi je baš. I onaj kada proslavljamo i onaj kada negde Zoran i ja sami pobegnemo. Tako da, zato žurke su uvek dobre, jer su to stvarno ljudi uvek onako moji najuži koje ja mnogo volim i trudimo se da budemo što luđi taj dan ili to veče. A volim i te kad ne proslavljam ništa, pa odemo negde porodično na ručak, a iskoristimo to za neko dobro putovanje. Naprimer, kad smo kod prijatelja, pored da pitam da li si videla Svetin kokošinjac, da li si posjetila? Nisam posjetila, ali me redovno obaveštava o svemu i videla sam na storiju da ima nove koke i da ima svašta nešto lepo, novo. Pre par godina smo se šalili, tražila je neku koku, ja sad ne znam ni kako se to zove. Pa sam ja se raspitivala gde to ima da se kupi. Ali volim što je takva. Čekaj, da li ćeš ići da probaš ta domaća jaja, njena? Po kako ne, pa normalno da hoću da podrazumem. Da li ti poslati za Uskrs možda? E, pa ne znam, pitajte nju da će da se seti mene za Uskrs, ne pošlje ja. Sad, znamo da nisi skandalovna, znamo da nema skandala, ali evo, nešto što te nije zaobišlo, a moram da te pitam, vezano za Andreanu. Joj, moram da te pitam. Ajde. Svi znamo da daješ dobre savete i koleginica kaže i Seka isto. Da li ona možda pogrešno shvatila, to ona rekla ne da se uživa? Ne znam, nije uopšte važno to što bi rekao naš čuveni glumac Andrija, je li ona zdravo, je li dobro, jeste, izbacila je nove pesme, zapravo novi album koliko sam videla i neke je srećno i eto, samo to. Ne planiram ništa, a pogotovo ne razgovor na tu temu, stvarno nema potrebe, mislim onako najiskrenije kažem. Okay, da. Ali, a tu morali smo to da... Nema problema.
ne pretresite što god želite. Da li je sve spremno za Vaskrs u tvojoj kući, da li već... Pa nije još, ovih dana ću otići do babe, mislim da ona to meni, što bi se reklo, nakupila. I u petak ćemo to sve da sredimo, da farbamo, da Mila uživa, da se igra. Već je pripremila neke one sličice i bojice razne, tako da ja se stvarno radujem. U petak ćemo farbati ja i u subotu radimo, u nedelju ćemo opet biti kod kuće normalno i radujem se stvarno svakom prazniku. Znači poštuješ sve tradicionalne običaje? Da, trudim se da svoje dete naučim onome što su mene učili i majka i baka i onako radujemo se svemu što donosi nešto što je baš to tradicionalno i onako kad je porodica na okupu to je negde najvažnije. Pre par godina bio je apsolutni hit sličice na jajima sa likom pevača. Da li si ti to možda imala u svojoj kući? Bilo. Nisam imala. Ne bih ni volila da imam, bilo bi smiješno. Levuša i Seka. Da, pa do... zanimljivo, ali ne bih voljela da ima. Vidim da je Mila sakupila ove maše, mede i ostalo. To što je nama sad aktualno, da. Hvala. I vama. Hvala.